htjela da se javim, nije prošlo toliko dugo ovog puta, hvala Gospodu Bogu. Želim da vam se zahvalim svima, toliko ste divni, toliko ste prelepe komentare i pisali ispod videa posljednjeg, toliko ste divne sugestije dali i onako baš ste me svi do jednog dirnuli. Mnogo hvala. Ja iskreno verujem da će sad ovaj moj kanal da nastavi nekim normalnim tempom. Baš mi znači ova naša mala zajednica, community, što bi rekli Amerikanci, da se malo družimo, da imamo komunikaciju, da ja imam komunikaciju sa mojim ljudima. Svi ste vi moji. Sad sledi jedan ne baš tako profesionalno odrađeni video. Zapravo prošle subote je ovdje bio garage sale, o tome ću da pričam malo u uvodu. Nešto sam uspela da snimim, pokazat ću vam šta sam kupila. Pokazat ću vam također kako je moja sestra dekorisala sto i uopšte taj prostor gde su pozvali dečicu, pošto je Kalej bio rođendan. Tu sam se skoro ubila jer sam pala znači preko neke kutije s igračkama koje su bile dole na dnu. Ja sam gledala da vam snimim taj deo. Dobro jutro svima vama, dobar dan, gde god da ste i dobrodošli u Las Vegas u jedno divno subotnje jutro. Šta sam htjela da vam pokažem? Ja vas danas vodim na jedno mesto, na skriveno te vodi mesto između planina i mora. A sad ću da vam pokažem, danas je za Henderson area, ne znam da li za cijelo Las Vegas, te Greenville Ranch area gdje mi živimo, garage sale. To je zapravo prodaja u garažama i to se ovdje radi semi-annual, znači 2 puta godišnje na proleće i sada na jesen u oktobru. To znači da ljudi iz svojih kuća, ja sam to jednom radila, sve stare stvari koje vam ne trebaju, vi prodajete, mislim, stavite cijenu koju hoćete, ali u principu su odlične cijene jer su to sve polovne stvari. Nekad se nađu i nove stvari i moj odnos prema tome je dualan. Sve ima svoj polaritet. Tako da ja s jedne strane to obožavam, tu se nađe nekad nešto, možda i neki antikvitet i neke rukotvorine, šta ti ja znam, ručni radovi, a nekad tako neke prnje. S jedne strane mnogo to volim zato što pamtim i buvljak, pamtim i u Zagrebu kad sam bila Hreljić, zake se ne vrem sjetiti. Da li je Hrelić ili Hreljić, kako ga je ko zvao. Uglavnom, to su ta mesa na koje se odlazi i sad s jedne strane malo se nekad neke stvari kao gadi, malo tuđa energija, da li neko daje, da li ovo, da li ono, ali s druge strane opet me nešto vuče, tako da apsolutno kapiram ljude koji to rade, ali sada nađe se tako neke stvari, neke tako kućne stvari koje su nekorištene, na primjer, ili neki tako delovi i za super jeftine pare. Sad ću vam pokažem komšija prvi i nadam se da ću nešto uspjeti da snimim, jer neću moći sad da idem tamo da snimam sad sa stikom, ide mi i kameraman dolazi, kameraman sa iPhone. Sad ću vam pokažem čekaj. Da niko ne prigovara o pranju prozora, zato što prozori su sveže oprani, a ovo je u stvari kondenzacija. Evo ga komšija. Vidite, on se isto slika. Selfie sa čerom. Good job. Evo, recimo knjige. Vidite. Zašto da ne? Ja sam ovo inače stalno radila sa mojom sestrom. Ne stalno. Nekoliko puta kad mi je mama bila tu, tako da pamtim to kao neki naš ritual. I tako neki delovi nameštaja se nađu ili neke lampe koje nisu ni korištene i to mi je super za neke male pare. Nema ništa ovdje kod nas, Ivana, morat ćemo da idemo na neko drugo mesto. Kako ćemo da uđemo tamo uopšte? Je li ovo garaž sale? Da. Ništa, ja ću morati da skočim te. Evo ti. Ajde, evo, staću ovdje. Majke treniraju, što je dobro, pohvalno. Skloni to. Oops, sorry. Znači ima gate, međutim za garaž sale on je otvoren. Ovdje je da je slatko nekako, ko neko naselje u šumi, ne? S ovim četinarima, gledaj kako su lepo. Nećemo da napravimo krug.
ali to su uglavnom tako neka garderoba, nešto. Stvarno deluje kao da nije pustila. Pacific Garage Sale, desno piše. Levo postojiš. I sve desno? A i levo i desno, izvini. Ajde, vidi. Češ da vidiš? Da. Vidi malo ovdje. Znači, kupila sam 3 velike, 2 male i znači 3 velike koje imaju lampice, sad ću da vam pokažem. Supali, ja sam sastavila načiniju za kompleks. I ovo sam znači dobila, ona mi je dala za $15 i to je sad neki kao dekor za jesen, jer su to bundevice. Uzela sam 2 venca, od koji oba su bila $1. Ovo malo je kičarica, ali želela bih da imam znači za proleće i leto nešto što će tako malo da bude više šareno na vratima. Također i ovaj je bio $1, ali nije imao ove kuglice, to sam ja sad krenula da dorađujem. Stavit ću lampice na baterije i on će da ide na vrata. Ono što sam se poumila, to je ta Frida Kahlo. Zašto sam je kupila? Prvo je bila, znači bilo je $15. Taman kad sam rešila da odem, da se okrenem, da kažem ne treba ti još, mene privlači minimalizam, ali definitivno nisam minimalista. Onda mi je rekao može za $10 i rekao ajde za $10, valjda ću negde uklopiti. I meni se dopalo što je ovako na drvetu i što ima tu neku debelu gore zakačku, mislim kuku, nekako mi deluje stvarno kao da je stara, starinska. Ne znam koliko je stara, ali... Znači ovo nema veze, ovo mi je sestra stari dala, ja sam dodala lišće. Znači to je ovo ovde grana. Grana je bila $3. Što vam pokažem kako svetli. Ne vidi se zato što je dan. I nisam planirala i nešto mnogo da trošim, a iskreno da budem prvi put od kako sam odlazila na taj garage sale, da je toliko malo bilo zapravo ljudi koji prodaju. Zaista ne pamtim tako da moja sestri nije bilo mnogo krivo, ona nije mogla tog dana da ide, pa kao jo, bilo je baš žao, ali nije ništa propustila. Možda ću sledeće godine, ako budem imala viška nekih stvari, ja da prodajem. Jedne godine sam prodavala, ali te godine je bilo najhladnije proleće, najhladniji april. I kad ja mislim u Vegasu, što mislim me ne čudi, mislim da se meni tako nešto zalomi. Znači, moj Kalej je bio rođen prošle nedelje, pa nemoj da se dereš. I kako se zove ovo? Animal Jam. Znači, Animal Jam. Ovo je sve moje sestre ruku delo. Znači, pozvani su drugari i ona je sve to napravila kao mali jungle. Animal Jam, znači ovo su poklončići. Ovdje su sve kesice. Čekaj, a ovo je deo gdje će biti posluženje, ovo je neki sok. Ovo je sve moja sister crtala i sekla. Ona je sekla to i napravila ovo od balona, znači amazing. Ovo je taj za Thanksgiving. Što ona uvek prekrasno napravi, samo ne vidi se tu boje. Jebote! Malo je falo da se ubijem, Tina. Gospode Bože. Tina. Znači, ja sam sad mogla život izgubiti. Malo je falila. Pa jebote, snimala sam ovo i ovo je bilo na podu, ja sam zakačila i letala sam na pod. Da nije ovog bilo, gotovo bi bilo. Sad da se pokažem. Znači, i napolju je čak napravila. Znači, ja stvarno neću idem kući. Znači, sve animal
džem, znači ovo su drugari. I ovo je moja sestra kupila, ove kao mali kanvas. Mi nije mrzelo to da ona sve preslikava, da napravi kao bojanke, oni će to nositi, što će biti vodene boje. Ona će to nositi, djeca će to nositi kući, imat će poklončić, mislim, koji je vrlo... Moja sestra je veoma talentovana! Vidimo se, uskoro će biti još neki video.